prdno. Znači što više napraviš i držiš se tako primijeti, tako vidjeti jak film pored tebe. I tu će da budemo sad. Zašto? Neće skočiti. Jel se ono mora sa desne ili lijeve strane da se popne? Ovo amor bio. Čekaj. Digni. Navesti se dole. Sedni let. Opusti se. Dobit ću kopije. Idemo otići. Idemo jedan put. Ajde. Kako je, Nemanja? Super. Dobro. Adrenalin vata. Vat adrenalin. Nemojte ideš baš iza njega, može da se zarite. Neće. Neće, nema si govor. Dok mi jedno... Tebi se jednom kaže, brate. Nije, alo, ja jednom kad sam jahao ponija, Samo čuj. rekao mi je čovjek da ne idem nikad iza njega jer može da se zarite. Ali nikad se ne ide iza konja. Pa da, to. Evo da ostavim što ne budem gledati. Dobro. Evo da ostavim na sredu. Ha, nije nego da ti uplašio. Nemanja tu. Kako će ja stanem? Ovdje pored. Ja, kod lama. Znači, sad sjaši. Hvala.